Jer ovo zatvoreno je. Da, preselili su poštu kod ambulanti. Da. Ambulanta gde? Kao da zgrada će popustit, će padne pa za to. Evo ju ispod ove ambulante. Ali ovo je fenomenalno. Ovo ja ti kažem, ovo je naselje, nema u svet tako. Pa gde su tu poštu zjedali? Pa to je bila nekada na Jermu zgrada. Na u, za rudnik, tu su šefovi bili. Ali ga znaju. I to čije sad? Pa na poštu, valjda. Pošta to uzela. A pošta to uzela? A. Ovde sad prolaze samo teretne vozove. No i putnički, ali se ukinu onaj... Nema da se putne. Teretni vozovi i međunarodni ovi. Pre neki dan se vode ovu Panoni. Turski se voze. Tamo. Ali ovo je strašno. Ovo nema nigde. Samo u Beograd ima jedna zgrada. I ova zgrada to nema... Ovo je fenomenalno, gledajte. Svetla zgrada. Ovo su isto na Jermu stanovi tamo bili. Tu sad stoju sudu cigalje. Socijalno im dalo. A tu gde su posle izbjeglice bile, ova žena što je pričala? Ne, to je gore u ekonomiji. Aha. U ekonomiji je bilo. Pošta je proseljena u zgradu doma zdravlja iza ženačke stanice. Da, ispod. A ambulanta ne radi? Ne radi. A gde je ambulanta? Evo preko hriza kamiona. Ovo tamo sa srednim krovom? Dole, dole, desno. A desno? Ima put izlazi na autobus. Evo ovo slika je ovamo što piše Belo Polje. To je mnogo bitno. Gledaj kako je to urađeno. Šteto. Gledaj, piše Belo Polje. Belo Polje. Tu pričaju stari, kralj Aleksandar kad je bio za Bugarsku, tu je prespavao gore na sprat. Ko? Kralj Aleksandar. Je li tako? Je prespavao gore na sprat. Da. I posle produžio vozom za Bugarsku. Da. Znači, kralj Aleksandar gore spavao? Gore spavao, da. Kralj Aleksandar od Jugoslavije. Tako je. Tu je prespavao u tu zgradu. I produžio za Bugarsku. Tako je.